Prošlo je skoro 7 meseci od tragedije u Ribnikaru. Nažalost, dešavanja u ovoj školi neprestano privlače pažnju i ne prestaju da pristižu vesti koje zabrinjavaju i postavljaju nova pitanja. Poslednja informacija je da u školski odbor nije izabran Branko Anđelković, otac ubijene Mare. O tome šta se zapravo dešava u školi koja ne može da se oporavi od masakra koju je doživela i gubitka 10 života i mogu li roditelji konačno da se saglase. O tome ovoga jutra razgovaram upravo sa Brankom Anđelkovićem i predstavnicom Saveta roditelja Jelenom Radulović. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I hajde prvo da vas pitam, Branko, šta se dogodilo na ovom sastanku kada je trebalo da bude izabran odbor škole, školski odbor? Pa, to je bio jedan od, po mom mišljenju, najpristojnijih sastanaka Saveta roditelja ikad održanih. Uz najmanje prepucavanja predstavljali smo se kandidati. Kako ste se vi predstavili? Ja mislim veoma pomirljivo, jer neko je iz nekog razloga napravio grupe, ovu i onu stranu. Kako je do toga došlo, ne znamo, to se dešavalo u toku leta sve. Ko je na jednoj, ko je na drugoj strani? Mi zli ljudi koji žele da oduzmu školu i ostali koji brane uglednu, po mom mišljenju nekada, oglednu, nepravilno nazvanu, jer nema verifikaciju, već 15 plus godina, školu brane neke zidove, a niko nije pominjao rušenje. Pardon, niko. Ja nisam, a i mnogi drugi. Jednostavno, za nas je to mesto gde se dogodilo nešto najmonstruoznije u mirnodopsko doba na našim prostorima, da ne kažem baš u Evropi, jer znamo za Utoju. Da. Jelena, kako je vaše viđenje tog sastanka? Evo kaže Branko, jedan od najpristojnijih sastanaka, ali ono što je odjeknulo kao vest na tom sastanku su roditelji glasali protiv toga da se Branko nađe u školskom odboru. Hvala vam na prilici da probamo da pojasnimo šta se zapravo desilo. Sastanak je održan u četvrtak. Na sastanku se, samo da vas malo ispravim, ne glasa protiv. Glasa se samo za predložene kandidate. I da vas samo kratko podsjetim, školski odbor je organ koji upravlja školom i u njega se bira 9 predstavnika, od toga 3 bira savet roditelja, kao zapravo 3 predstavnika su iz redova roditelja, 3 člana školskog odbora iz redova roditelja koje bira savet roditelja, 3 su vam iz redova zaposleni koje bira nastavničko veće i 3 člana su iz lokalne zajednice koje zapravo imenuje lokalni organ samouprave. Da, i samo da pojasnimo, Ministarstvo prosvete je imalo inicijativu. To sam sad htela kažem. Znači, stigao je dopis zapravo školi koja je škola prosledila savetu roditelja. Preporuka zapravo Ministarstva prosvete je bila da se u jedno mesto od ta 3 mesta koje bira savet roditelja izabere, preporuka je bila da se izabere jedan od roditelja koji je, nažalost, 3. maja izgubio dete, ali čije drugo dete ili više dece i dalje pohađa školu Vladislav Ribnik. I vi kad ste dobili taj dopis, hajde to da samo razrešimo, jer se i to pojavila informacija da roditelji ubijene dece nisu bili blagovremeno obavešteni o tom dopisu. Onog trenutka kad Savet roditelja dobija tu preporuku ministarstva, na koji način vi tu informaciju komunicirate sa roditeljima ubijene dece? Ono što smo, sad ja mogu da pričam individualno, znači u samom Savetu roditelja postoje 43 člana, to su zapravo predstavnici roditelji, predstavnik odeljenja. Ali koja je vaša funkcija u tom savetu? Moja lična funkcija je zamenik predsednika saveta roditelja. Dakle, niste obični član, već ste... Ali sam član, suštinski, ovo je, kako bih rekla, imam samo administrativnu dodatnu funkciju, ali zapravo sam ja član. Ali imate funkciju. Ono što sam ja mogu da pričam u svoje ime, a verujem da je većina roditelja, ako ne i svi, znači informaciju koju smo dobili od Ministarstva prosvete kao i poziv za sastanak saveta roditelja smo prosledili našim roditeljima, znači roditeljima iz odeljenja koje zastupamo.
te je to bio način da se obavesti, pretpostavljam, i Branko Anđelković i drugi roditelji koji su... Ali niste zvanično informaciju koju je ministarstvo prosledilo i koja se tiče roditelja ubijene dece, zvanično prosledili toj grupi roditelja. Već ste prosledili svim članovima saveta, verujući da u tom savetu ima roditelja ili ubijene dece ili da će oni to iskomunicirati i preneti. Da će predstavnici u savetu roditelja proslediti svojim odeljenjima, roditeljima iz svojih odeljenja, samim tim informisati. Znači, da vas ponavim, znači, nije savet dobio tu preporuku, dobila je škola preporuku. Razumem, da, ali je preko saveta. Branko, samo mi recite na koji način su roditelji ubijene dece dobili ovu informaciju? Roditelji ubijene dece su dobili informaciju, naravno, svi imaju neke grupe, mreže, ja ne. Dobili su u vidu poruke, da li je bio screenshot maila ili nešto, gde gospođa Radulović obaveštava članove saveta roditelja da su u ime saveta roditelja doneli X odluku. Potpuno nebitno šta. Ja sam konkretno dobio od predstavnika u savetu roditelja mog sina tu informaciju. Ali vrlo zanimljivo da savet, odnosno predsjedništvo saveta roditelja, obaveštava savet roditelja. Znači, nisu imali sastanak, nisu iskomunicirali ništa. Jednostavno, otprilike, u vaše ime smo odlučili to i to. Na šta konkretno mislite? Zaista ne mogu da mislim konkretno. Aha, dobro. Ali upravo je bilo nešto u vreme pred sastanak. Dozvolite samo još jednu stvar. Znači, savet roditelja je bila školski odbor. Ima 40x članova, 43. I šta se radi? Glasaju za po troje. Meni je to apsolutno neregularna stvar. Jer automatski, ako su grupe, oni su izabrali tri i glasanje, odnosno rezultati glasanja su sledeći. 27, 28, 29. I ja kao četvrti na listi imam 10 glasova. Da se glasalo, po mom mišljenju, normalno, za po jednog člana, situacija bi bila znatno drugačija. Također želim da napomenem da ja nikada nisam bio član ni jednog tela, ni jednog organa, niti me to zanima. Ispalo je da roditelji stradale dece i neki drugi ljudi smatraju da ja treba da budem taj koji je preporučen od strane vlade Republike Srbije, ali s obzirom na način glasanja, to je, moram reći, bilo smešno. Svi ostali su bili jako potreseni. Ja sam očekivao takav ishod. E sad, ukoliko su roditelji ubijene dece saglasni da Branko bude njihov predstavnik u tom telu, kako je moguće da o tome odlučuje neko drugi? Da vas podsjetim procedura. Znači, savet roditelja bira svoje predstavnike. Imate kandidate. Ali ukoliko iz ministarstva kažu jedan od ta tri roditelja treba da bude roditelj... Preporučuje. Preporučuje. Nije bila izričita... Pa dobro, jeste razmišljali da dovedete u pitanje tu preporuku? Kako rekao, mi smo prosledili informaciju. Ja, niti svako od nas... Mislite da treba među ta tri roditelja da bude jedan roditelj ubijene dece? Ja lično mislim da je to dobar put da zakopamo ovu vrstu ratnih sekira koje su izvađene, nažalost, posle 3. maja i koji određeni ljudi manipulišu s tim informacijama. Ono što se postavlja pitanje, kako je moguće, ukoliko su roditelji saglasni da Branko bude njihov predstavnik, takođe on zadovoljava taj kriterijum da mu jedno dete sada trenutno ide u ribnikar. Kako je moguće da se to dovodi u pitanje? I ko su ti roditelji koji sad odlučuju o tome? Zar nisu roditelji koji odlučuju ko će biti njihov predstavnik, roditelji ubijene dece? Ovo kako vi postavljate zvuči logično, ali nije to procedura. Procedura vam je u savetu roditelja, vi imate tri predstavnika roditelja. Znači, ne biramo da li je... Mislite da je sad važnija procedura nego uvažiti ono što je preporuka ministarstva? I ono što je... čini se najlogičniji put ka tom pomirenju. Znači, većina savjeta roditelja, glasanje je bilo tajno. Znači, svi su dobili preporuku ministarstva. Ono što se desilo je zapravo rezultat načina komunikacije koje je gospodin Anđelković imao prema savjetu roditelja u prethodnih par meseci. Ovo je moje tumačenje. Ja ne znam kako je svaki član savjeta glasao, jer, kažem, glasa se tajno.
za okruživanjem do tri, to je procedura, do tri imena. Vi možete glasati za jednog, možete glasati za do tri, ne možete glasati za više. Dakle, roditeljima je smetao način komunikacije sa bratom. Gospodin Anđelković je prema savetu. Kakav je to bio način komunikacije? U kojim trenucima, u trenutku kada se tragedija dogodila? Ne, nakon toga govorimo o periodu zapravo od septembra, pre toga u nekim medijskim nastupima, ali zapravo u periodu od septembra, u septembru, oktobru, pa čak i novembru, kada je obeleženi 6 mjeseci. Gospodine Anđelković, čime ste bili isprovocirani? Čime je vaša reakcija bila isprovocirana? Ja ne znam o kojoj reakciji pričamo. Ovo što vam zameraju? Septembar, oktobar, ispade kao da sam ja medijska zvezda i da sam stalno na TV-u i da stalno pričam nešto protiv saveta roditelja. A šta vam je zasmetalo? Ja pitam upravo to. Šta je kome zasmetalo? Šta je zasmetalo? Ja stvarno ne bih da ulazim u mnogo velike detalje, ali gospodin Anđelković je sa još jednom mamom ubijene devojčice prisustvovao našem sastanku prvom konstitutivnom na početku septembra, gde je izneo niz uvreda za pojedine članove saveta roditelja i drugim nastupima zapravo govorio o ideji koju on, verujem, zastupa i ja uopšte ne sporim i mislim da je potpuno ispravna da je on zastupa, ali se kosi sa onim što većina na savjetu roditelja misli da treba da bude, a to je da se sruši deo škole i da se tu izgradi veliki memorijalni centar. Ne ulazim u to, mislim da ni jedan roditelj u Ribnikaru nije protiv ideje memorializacije i načina da se to obeleži. Mi ne ulazimo u to i o veličini i o tome da li to treba da bude cijela zgrada ili pola zgrade. A zašto je vama važno? Zašto je jednom delu roditelja dece u Ribnikaru važno da škola ostane tu na tom mestu? Zašto je važno da Ribnikar ostane kao škola, a ne da se uvaži ono što traže roditelji ubijene dece, ono što traži jedan deo javnosti, da to posle 3. maja više nije škola? Pokušat ću da budem sažeta, ali ću se vratiti na period nakon 3. maja. Mi smo 7. maja u školi imali jedan veliki sastanak gde su bili stručnjaci koje je vlada okupila da nam pomognu da probamo da nađemo rešenje šta dalje raditi. Ja lično, osim tog savjeta, znači ljudi su došli i mi smo imali milion pitanja. Zašto treba da deca se vrate u školu? Zašto treba tako brzo? Ti stručnjaci su procenili da se deca vrate 7 dana kasnije. Tako je. Oni su dali... Što se pokazalo po mnogim drugim stručnjacima kao sporni potez. E pa sad, ajde ovako, ono što mi gledamo decu. Iz perspektive dece koje su u školi, to nije sporno. Iz perspektive ubijene dece? Znate, nažalost, šta god mi uradili, ne možemo tu decu da vratimo. Ali može da se uvaži? Može da se uvaži žrtva, odnosno bol roditelja ubijene dece? Znači, da se vratim. Izvinite što se vraćam. Apsolutno da i mi hoćemo da nađemo. Da li se ovim potezima to čini? Da li se ovim potezima čini? Da li se kada se pojavi informacija koja je uznemirila javnost, ja imam ovu reakciju zato što je uznemirila javnost, informacija da su roditelji bili protivi da je svedeno na glasanje da li u jednom školskom odboru treba da sedi gospodin Anđelković ili bilo koji roditelj koji je izgubio dete tog 3. maja. Ovdje se pravi jedna osuda. Postoje ljudi koji manipulišu informacijama. Ja sad moram da budem vrlo otvorena. Postoje ljudi koji ne ubrajam roditelje. Čime smo izmanipulisali? Sad ću vam reći. Ne ubrajam porodice žrtava, jer prosto streljane dece. Ne ubrajam ih jer mislim da oni imaju puno pravo i da nas vređaju i da iskazuju svoj bol i svoje mišljenje. Govorimo nekim drugim ljudima koji neki imaju, a neki nemaju decu u okviru Ribnikara i koji manipulišu tom emotivnošću ove teme i stalno na osudu stavljaju nas. Mi smo ne ljudi, mi smo beskrupulozni, naša deca, mi školu zovemo hvala Bogu nije moje. Zamislite kako iz perspektive mog deteta ili bilo kog deteta koji ide u tu školu, pa i ostalom i gospodina Anđelkovića sina koji ide u tu školu. Znači, pravi se jedna manipulacija, ako ide, izvinjava se, pravi se jedna manipulacija informacijama kroz tu emotivnu oblandu gde se mi svi osuđujemo i naše dete se osuđuju. A šta se pogrešno percipira? Pogrešno se percipira vraćanje dece posle 7 dana, pogrešno se percipira vraćanje svega u normalu. Šta se pogrešno percipira? Sve. Znači, prvo je bilo zašto vraćamo decu posle 7 dana. Pa zar nije to bilo logično pitanje? Jeste, i mi smo ga imali. I mi smo pričali sa stručnjacima, svako od nas pojedinačno, pa svako individualno, nezavisno od škole. Ja sam prvo 4. maja stupila u kontakt sa asocijacijom u Americi koja zapravo okuplja škole u kojima se desilo
slična situacija i razgovarala s njima 5. maja na jednom kolu, individualno kao Jelena Radulović, ne kao bilo koji predstavnik bilo čega, jer me zanimalo kako se deca vraćaju u školu, kako se obnavlja sada nakon takve tragedije, šta se uopšte dešava, da li postoji pravilo. I oni su mi odmah rekli da ne postoji jedno pravilo. Znači da se prilagođava, da postoje škole u kojima su se deca jako brzo vratila, kao i u Ribnikaru, jer su deca želela da osvoje nazad školu od tog kojim je kidnapovao školu, a ta tragedija je kidnapovala na neki način školu od njih. Negde su se vraćali malo kasnije, negde se i srušila škola, izgrađena nova, gde je postojao prostor za to. Znači, ne postoji zlatno pravilo. I mi smo, kažem, individualno o tome razgovarali, kažem, u samoj školi, na sastancima Saveta roditelja, sa stručnjacima koji su bili iz svih vrhunskih instituta, možemo da sporimo to, ali sam samo htjela kažem, deca su se vratila u školu, integrisana ono što je sad zapravo problem je da imate jedan deo škole koji je zatvoren, koji je na neki način uklet, jer je u mraku, jer nikoga ne koristi, ne briše se pršina. Zato što su tamo ubijena deca. Zato što su ubijena deca, ali u tom delu... Pa mislite da treba da svetli? Ali u tom delu škole... Ne, mislim da treba da svetli, ali mislim da treba normalno da funkcioniše. Da se sačuva sećanje na način koji je dostojan i lep i da se osmisli. Ja nisam za to pozvana, ja ne znam, nisam arhitekta. Šta je normalno u Ribnikaru posle 3. maja? Pa, nažalost, nam javnost i manipulatori ne daju da bude išta normalno. Ali i neće biti normalno. A kako objašnjavate insistiranje? Kako objašnjavate svoje insistiranje na tome da se vrati ta normalnost? Nenormalnost. Zbog čega smo doveli se u situaciju da se ubeđuju ljudi koji su izgubili decu da tu treba da se vrati normalnost? Mi ne ubeđujemo nikoga. Ali zar nije tu nastao raskol u školu? Ja se vraćam. Znači, postoje ta grupa manipulatora koja od toga pravi čitavu oblandu. Ja sam sigurna da mi možemo da sedemo nekih svojih ličnih interesa. A koji mogu da budu lični interesi? Potreba za javnošću, potreba za uticajem, potreba za, ne znam, možemo staviti razne. Koja je potreba za javnošću Branka? Ne govorim, znači, samo da se razumemo. Ja uopšte ne govorim o porodicama žrtava. Ja govorim o drugim ljudima koji su se... Branko, prosto da vas uključim. Dakle, na koji način vidite? Jel vidite da je ovo izmanipulisana priča? Kako prosto razumete ovo čemu smo Jelena i ja razgovarali? Pa ne razumem. Jer ne znam ko manipuliše čime. To je škola bila. Sada je stratište. Sticajem okolnosti, početkom septembra udžbenici su deci deljeni tamo gde su naša deca streljena. Neki nastavnici su jeli burek na klupi gde je Dragan sedeo i čuvao ih sve vreme. Po informacijama koje ja imam, nisam bio tamo. Borba za kvadrate je nešto što smeta. Nama je ponuđeno da se napravi memorialni kutak. Otprilike od 2 kvadrata, ne znam gde bi bio, kakav bi bio ta jedna učionica, ali šta da radimo sa Anom, Bojanom, Sofijom, koje su streljene na hodniku, sa Draganom, koji se borio nekoliko minuta za život, pokušavao da dođe do daha, da mu niko ne priđe. Samo jedan momak je, dečak, prišao svojim drugaricama i ja ga obožavam. Nisam ga video nikad u životu, ali njegove roditelje obožavam. Zato što su tako vaspitali dete. Svi ostali, naravno, to je trenutak šoka. Niko ne zna kako bih ja reagovao, kako bi bilo ko u takvoj situaciji. Mene takođe zanima, na primer, imamo savet roditelja. I svaki roditelj ima zamenika. Ali zamenik nema pravo glasa. Kakav je to zakon, kakva je to procedura? Sada mi sedimo ovde i gospođa Radulović je zamenik predsednika Saveta roditelja. Zašto nije predsednik? Ako gospođa Radulović analogno ne bi trebalo da ima pravo glasa. Zašto je to sad važno? Zbog toga što se na jedan način odnosimo prema
grupi roditelja, a na drugi način prema vrhovnom vođi saveta roditelja i koji može da postavi svog zamenika. Takođe bi mi vrlo zanimalo da čujem kako sam ja to vređao. Je li to može, Jelena, da bude prepreka ovo što kaže gospodin Đelković, dakle, te neke ružne reči, je li mogu one da ostanu po strani ukoliko je cilj svega ovoga pomirenje, ukoliko je cilj svega ovoga uvažavanje i raskol zbog nečega što je stvorilo, čini mi se, jedinstvo, zbog nečega što ne bi smelo da... Moram da pitam koje su to bile ružne reči. Jer ja tu ne vidim ni jednu jedinu ružnu reč. A ako nekoga vređa istina, onda je to do njega, nije do mene. A šta je izgovoreno? Pa evo, gospođa Radulović ne kaže ona, pošto nju vređa, ja... Ili njih, ne znam koga već. Šta je to toliko izrečeno, pa se ne može preći preko toga? Ne može se pripisati trenutnoj boli, rastrozi? Ja se opet izvinjam. Svaki čas mi nešto padne na pamet. Video sam mail gospođe Radulović u kome stoji da je bilo koji drugi roditelj streljane dece predložen, bio bi izabran, samo ja ne, jer ja vređam. E, ja želim da znam kako vređam, čime vređam. Ja neću se obacirati na to. To je moj utisak. Ja sam prenala moj utisak zapravo da bi bilo koji drugi roditelj bio izabran da nije gospodin Anđelković. To je moj lični utisak. A zar nije na roditeljima da se oni saglase oko toga? Ukoliko postoji konsenzus među roditeljem ubijene dece, zar nije nekako najlogičnije od strane odbora da prihvate njihovo uslovno rečeno i zastavnika? Govorite malo pre o proceduri. Pa i o i ovaj iskorak koje je Ministarstvo prosvete navelo, to je sada mimo neke procedure. To je u vezi sa trenutnom situacijom u kojoj se Ribnikar nalazi. Zar ova situacija ne iziskuje presedane? Pa zar ne bi i ovo mogao da bude jedan presedan? Da ne bude glasanje za tog, već oni pošalju gospodina Đelkovića kao njihovog predstavnika i to bude usvojeno. Ajde ovako, par stvari samo da razjasnim apropo ovoga što je Branko rekao. Savet roditelja pod jedan ne upravlja školom. Znači, nema nikakvu upravljačku funkciju u školi. Znači, mi imamo samo savetodavnu. Nažalost, zbog ove čitave situacije koja se desila 3. maja, savet roditelja je postao glasniji i vidljiviji. Ali on zapravo nema, niti upravlja, niti može da upravlja školom. Znači, jedina naša ingerencija ka upravljanju je da izaberemo 3 predstavnika koji sedi sa drugih 6 u tom školskom odboru. Na taj način doprinosimo, tako kažem, upravljanju školom. To je pod jedan. Pod dva, ja sam predstavnik svog odjeljenja, te sam po toj funkciji član saveta roditelja, a ne po funkciji zamenika predsednika saveta roditelja. Na funkciju zamenika predsednika saveta roditelja sam izabrana glasanjem, tako procedura nalaže, nije me postavio predsednik savjeta roditelja. Samo sam to htela da razjasnim. Ali da se vratimo, mi smo, kada smo dobili preporuku Ministarstva prosvete, pretpostavljajući da će se desiti ovo što se desilo, nismo, kako bih rekla, znamo i situaciju i znamo kakvo je raspoloženje kod većine ljudi u savjetu roditelja prema gospodinu Anđelkoviću, koja je reakcija, kako sam rekla, na komunikaciju koju neću iznositi sada ovde i na nastupe u medijima kojih je bilo učestalo oko, nažalost, šestomesečnog obeležavanja tragedije, zapravo predvideli da će se ovo desiti i probali smo da razgovaramo sa Ministarstvom prosvete o tome, kao i sa školom, i predložili zapravo da je mnogo bolje rešenje da gospodin Anđelković ne prolazi kroz glasanje, jer je to zapravo... pretpostavljajući će se ovo desiti jer je tajno glasanje, predložili ministarstvu i državi da ispred lokalne zajednice, jer lokalni organ samouprave imenuje 3 člana lokalne zajednice koji takođe sede u školskom odboru, tu nema glasanja, nema nikakvog, znači onih prosto... Da roditelji dođu iz lokalne zajednice, a ne iz baze roditelja. Zato što postoje roditelji, nažalost, žrtava koji nemaju više dete u školi. Što je bio jedan od uslova. Ne,
to vam je uslov da bude izabran ispred saveta roditelja, a vi možete zapravo roditelja koji izgubio dete i nema više dete u školi Ribnikar, može da uzme funkciju člana školskog odbora ispred lokalne zajednice. Da. Ono što se stiče utisak, da se ovde sve vreme od 3. maja vodi borba između roditelja preživele i roditelja nastradale dece. Roditelji nastradale dece imaju potrebu da to više ne bude škola kakva je bila pre 3. maja, već da bude objekat koji će gajiti sećanje na njihovu decu, a s druge strane roditelji preživele dece se grčevito bore da to i dalje tu ostane škola. Zašto? Zašto je važno ukoliko je 10 porodica, a mnogo više ljudi, prijatelja, čitavo društvo pogođeno ovom tragedijom? Zašto je važno da osnovna škola Vladislav Ribnikar bude tu? Zašto je to očuvanje nekog elitizma? Je li važno da deca i dalje idu u školu? Koji je vaš motiv i čemu ta grčevita borba roditelja? Nije grčevita, sad nemojte, izvinjavam se što moram da vas zamolim da to ne koristite, nije grčevita borba, iako se, kažem, manipulatorskim informacijama koje kruže društvenim mrežama i kroz medije od strane pojedinih osoba stvara takva slika. Mi nemamo grčevitu borbu. Vraćam se na ta posla. A čemu borba? Evo, prosite, na mojoj klasifikaciji. Znači, nama su stručnici rekli da je to najbolji način da naša deca koja su... Dakle, to je zato što je struka procenila... Tako je. Imate dodatno... Da bi za koga bilo dobro? Za decu. Koja su ostala tu? Koja su preživjela tragediju i koji su đaci Ribnikara. Znači, imamo i papir koji je zapravo odeljenje 8.2, sad 8.2, a ne kadašnjeg 7.2, u koje je Mara Anđelković išla, gde se desila tragedija. Sa tom decom koja su preživjela u toj učionici se posebno radilo i oni imaju preporuku zapravo tima psihijatara i psihologa koji su radili sa njima, da je za njih važno da budu u toj školi, u toj zgradi, sa svojim nastavnicima, u okviru onoga što je bila normala pre 3. maja. Šta je važno za roditelje, porodicu, braće i sestre? Moramo da nađemo kompromise i zato moramo da sednemo za sto. Znači, nije ideja da... Je li ovo sada potez ka sedenju za sto ili dodatan raskor? Ja mislim da i dalje možemo da sednemo za sto i možemo da pričamo o tome, samo moramo da sednemo za sto. Je li mislite da je moguće da se gospodin Anđelković ipak nađe u tom školskom odboru? Ja sam jedan glas od 43. Mislite da može da se napravi? Ko je sada potez? Šta je sada? Dakle, koja reakcija je roditelja ubijene dece posle ovakvog poteza? Koji će vaš sledeći korak da bude? Imate li volje, želje da sedite u tom školskom odboru? Kao što rekao, nisam nikad imao u život volje da budem u bilo kakvom telu. Ja sam čovjek za sebe. Dopuštam da se ljudi ne slažu sa mnom, gubim puno energije na objašnjavanje gde je eventualna greška, kako treba pogledati na stvar. Evo, recimo, malo pre pomenuto da je taj deo škole zatvoren. Sticajem okolnosti, prošao sam sinoć pored škole idući na sastanak, i samo da pokušam da nađem, u svakom slučaju, svetli sala za fizičko. Znači, nije zatvoren. Ko se tamo muva, šta se tamo dešava, ja ne znam. Učenici 3. Beogradske gimnazije koriste tu salu koja... Znači, deo nije zatvoren. Ali to je 3. Beogradska, to ne koristi... Izvinjavam se, to je deo škole Vladislav Ribnikar. Šta možemo da očekujemo dalje? Dakle, šta je sada, dakle, koji bi bio potez posle ove reakcije, posle svega ovoga, jer postoji mogućnost da se roditelji ipak nađu u tom odboru, da se gospodin Branko nađe? Ja mislim da da. Treba sednemo za sto. Ja sam uputila, ja sam zapravo tražila, inicirala na... Ne mislim sebe da ovde apostrofiram, nego sam se ponudila zapravo da uspostavim dijalog sa porodicama žrtava i da probamo da sednemo za sto. Nažalost, porodice žrtava su to na neki način odbile, ali ja i dalje, evo, pozivam i gospodina Anđelkovića i sve porodice ili članove porodice koji se osjećaju da mogu da o tome pričaju, da sednemo za sto i da probamo da nađemo rešenje. Ponavljam, ni jedan roditelj, ali sad pouzdano mogu da tvrdim da ni jedan roditelj u savetu roditelja nije protiv obeležavanja memorializacije
bilo memorialnog centra, kako god ga nazovemo, ne pričamo o dva kvadrata i ne pričamo o kutku, nego pričamo zapravo za pravom načinu očuvanja sećanja. Kažem, mi nismo pozvani da o tome donosimo ni odluku. Postoje stručnjaci koji će s time da se bave, ali niko, pouzdano mogu da tvrdim i savete roditelja, nije protiv toga. Hoćemo dijalog, hoćemo sednemo za sto i da nađemo način. Gospodin Anđelković može da bude član saveta roditelja tako što predstavnik sada... A da li može da bude član školskog odbora? Što da ne? Mislim, uspostaviti, pokazati zapravo da želi konstruktivno da sarađuje i da želi konstruktivno da učestvuje u radu saveta roditelja jeste način da prevaziđemo ono što se desilo i da prevaziđemo i te komunikacione probleme koji su se desili u prethodnom periodu i da rezultat toga i bude da gospodin Anđelković sedi u nekom trenutku u školskom odboru. Jel očekujete da ćete biti u školskom odboru? U školskom odboru bi bio jedino ako me savet roditelja tamo postavi. Ispred lokalne samouprave ne. Hvala mnogo što ste ovog jutra govorili za Probudi se. Nadamo se da ćete biti bliže rešavanju problema. Hvala još jednom.